Sarayo. Nemam vremena za to. Bravo, ajmo. Čekamo da bar neko dođe u live. Pa krećemo danas sa Eurotrackom. Pa nema nikoga još. Vijev s 3, opa ba to. Evo, krećemo za minutu, može. Sarajo, nemam vremena za to, ili imam vremena za to. Pam pam pam. Pam, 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 pam. Še dva gledatelja. Ne. Ne. To, ajde. Ne. Malo sam sjebo, jevi. Še, jedan nas je u live, ej jebi ga rad. Ajde ovo na borku. Nastavi. Kak jedan rad. Zar sam jedan? Kak jedan? Zar sam jedan, kak jedan? Jedan. Evo pozdrav za tebe jedan. Ne znam ko si, kad ne pišeš u chat. Ajde, napiši poz. Ili piši nešto u chat, šta da pišeš. Piši šta hoš. I radi mikrofon. Ja se nadam da radi. Čemo ovak. Evo već imamo zakačenu prikolicu. Čekaj, ovak moramo. E tako, možem krenuti.
a ljudi, mislim ti, podijeli live prijatelju nekom nekome, nas dođe da nas bude bar jedno troje, četvero, ako ne može više. Idemo lijevo. Jo, ja sam bio na te ljudi na utakmici. Bravo, kog to zanima. Gdje si ti bio? Evo nam tu ne gleda sa strane, kad je meni zeleno. Igrali smo, sad ne znam jer me čujete najbolje. Nešto iz Vukovara, sa Vupa. Vupa, tak nešto Osijek. Opa. Bili smo na utakmici onda. Šta vi čekate, a ste mutavi. A di sam ja već dobro mi glas. 50 je ograničenje. Ode u gas se više. Malo šteka live-a. Koliko je tu? 110. Tu ga možemo finjati. Opa, malo mi ne ide sad. Nisam ga dugo već vozio. Na motoru. Možemo pisat nešto u chat ili? Evo, dvoje nas je to! Idemo, ajmo još. Još bar dvoje. Troje. Prije ovoga. Hajde, sjajmo ljudi, pišite nešto u chat. Kako mi je glupo kad ne znam koji u chatu, brat. Ja sam zaboravio sa pesmu blisači, sa m je mapa mrš, sa k je šta, aha, dugačka svjetla, kratka, dobro, opa sad, ja moram malo stati. E tako. Ajmo pizdolizac. Klasilo. Nemam pojma ko je to. Čas sam htio da sa G je ovo. Dobra, se zaboravio sam. Jebim. Sad to. Opa. Sad to odskačem prikolicu. Aj. Nastavljamo dalje. Joj. Thank you.
malo detalja, sam vozio ko veliki. Jebi ga, sad nisam vozio, nisam igrao Euro Truck već jedno, brate, godinu dana. Sad već igram, koliko igram, 3 minute, bole me prste već. Vidi ovo. Ušao pičku maternu. Jebi ti mater, ćeš ti ići kod mene. Ovo rupaš. A, tako, po sredini! Ne smijem se izvrniti, nemam baš puno para. Trebam na benzinsku, ne trebam. Četvrno nas je, opa ljudi! Migavac. Ujebote, 400 eura. Ne smijem više ovako voziti. Gledaš live, a? Di si tiho? Opa, 15 je, tako je, ajmo like. Jel to ovaj kojeg sam sad tamo skinio? Sad ću ja njega stići. A, oču kurac. Ne valja mi kamion, malo sam ga previše izgubao. Ajde ti vozi! Opa! Ja sam ti svirao da se makneš, a ti ostane se... Ohohoho, 90. Aha, pa ne mogu voziti 90. WTF, ja uspora, opa, tu je 70. Nema više zajbanci, ajmo sad ozbiljno. 70, dobro. 90, znači, pungas. Like za Rokija, tako je, ajmo like. Moja Scania. Vi je Scania. E, tu skrećemo. Dobro, nisam skinio znak. Šta nas je opet dvoje? A, bok te. Nije u redu. Idemo ravno. Ma daj, 1-0. Ma daj me, nemoj jebat. Brate, ugasit ću live. Idem i ga sam, boli me prida. Ajmo sad ozbiljno vozit, nema više zajbancije. Opa. Kad god pogledam u čet, odmah odam. Ajde, udarite like da kupim one papučice i to. Da bolje mogu voziti.
Aj zato udarite like da kupim. Hoći. Dajte, sad ćeš mi ti uzit. Tu 30 na sat, pogledaj, 35. E tako je. Hvala, su me sad ostavili. Ne valja mi kamion, moram. Kad budete vidjeli na mapi ovoga. A ovaj kurac. Ko se zove? Automehaničar, vidi ovu majmuna. Majmune jedan! Voziš krivom trakom. Opa, dvoje nas je, ajmo. Pa, bilo nas je i pet. Sad nas je sam dvoje. Ne veze, ajde. Udarite like. Ti sad koji nisi bio, udari like za što sam rekao da kupim onaj, pa vi sad nas je opet jedan. Ovo je jebote, neko me zebao. Like za da kupim papučice i to. Udi ovo i sad. Aha, zaobilazi kamion. I pa dobran u retrovizoru. Nešto mi ne valja sa Scaniom, bomena ne valja, više sporo uđe. I svi me zabilaze. A prebaci ga u nižu jeboti on mater. I on u desetoj umjesto da prebaci u osmo, e tako je. Opet. A jual se tu smračilo. Sada počne kišu. Sad, evo, šta sam rekao? Što ne volim vozi kad je kiša. Ne, gasi svjetla jebote. Tako. Sada padne koja kazna. Ne smijemo onako. Spori malo. To moram malo usporiti. Dobro, ne moram baš stat, nego usporit sam. A jebote auti. I opet ovaj rekt, ne znam ko je. Jebote. Vozač nije mogao pronaći. Oj,
ko će to sve isplatit. Rata mi je 8,5 tisuća eura. Ko će to platit? Opa, zeleno. Jebi ga, masam na fejsu. Koga sam zaradio? Izvrsno! Aaaa! 5224 eura! To brale! Brale! Dvoje nas je brale! A jebote, još uvijek pada kiša. E, sad neću... Ma daj, upali dugačka, boli me. Kurac, sam ću dobit kaznu. Jo, sad, a su se naslagali. Jedi go. Ne! Jebate da. Aj sad ti izađi. Aj sad ti u... Uguraj. Idemo protiv pravila. Tu ćemo ispred kamiona. Ma to Roki, udari me mamu, ti jebem. Oj. I sad bi mu naraže izašao i prebio bi ga da mogu. Moj me. Idemo popraviti kamion, sad ćemo još i to košta. Ajde, idemo, lakirnica. Koja boja? Scorpio Red? Ala, ružno je sve. Ala, dobro je sve. Ala! Koja bolja? Ova je la. Čak i dobra je ova. Ala, ova zato kid! Čak i je ovdje ovak, a nemamo para, zato sada. Boli me. Popravak. Aju! Ani nemam toliko. Odakle mi toliko para? Onda ćemo... kabinu ostaviti. I kotače, gume. I šasiju ćemo popraviti. Ali je skinio. Ajoj, gledajte sad stanje računa. Bolje nemojte gledati. Bolje nemojte gledati. 4932. A rata mi je 8,5. Ovojte pip. Koji je lijek svega? Pa spavanje, brate. Znači idemo odspavat. Ajde. Idemo, odmaraš. Sad me u sred noći. Boli me. Prihod 2700 eura. Vozač Guido. Tako je, brale. Da mi je
ovakve Scania košta ova ispred. Nema od ovog live-a ništa. Ne! To nisam dobio kaznu. Što će to biti? O, ne! Tu ćemo uzeti sljedeću turu. Osam i 550. Brate, može. Brate, može. Može, el mi se može. Ne, ugasio sam kamion. Kvarna motor, kaki kvarna motor? Kaki kvarna motoru? Gdje je kvar na motoru? Imam samo na kabini, a šasiju isto nisam popravio. A mater ti jebe. Like ako hoćete da kupim motor. Znači, brale, krosedica Honda 125 pada uskoro. Bravo, Honda, nemaš para za žlago. Zebam se. Mislim, iće neka krosedica, ali ne znam baš što će biti Honda. Ali će biti. Op, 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 op. Tu ćemo sad stati. A to je ko? Ko šta? To je ko duž. Znači ima mjesta za proć. A super. I eto, a jebate. Tu ćemo završiti ovaj live, zato što nije baš nešto, nema ko da gleda. A šta znam, i nije baš nešto zanimljivo. Ovo je live, vratite, 15 minuta, dobro, ovo je kao umjesto videa. Dobro, ajde. Vidimo se u nekom drugom live-u valjda, ili ne, ili u nekom drugom videu, a vidit ćemo, bomo vidjeli kaj buš bilo, bomo vidjeli bi, dobro, eto, idemo tu, idemo tu, idemo tu.